radiš? Šta si mi rekla? To ste žabe, to nisu čavle da po njima čekićem lupaš. A kako je brže? Brže. Ma upotrijebi ti mozak mala, ne čekić. Jel? Mozak mi kaže da nije u redu podmetat konkurenciji. Pa niste on nama nikakva konkurencija. Pa što se onda njima bavimo? Zato nek znaju da ne smiju potezat vuka za rep. Ajde, Ani.